Ajde. Ohoho, bravo Petri. Bravo, da vidim koliko visoko može skačeš. Majstor, ja. Na sredini se najviše skače, znaš. Ajde. Ohohoho, bravo. Da dođem unutra? Da, sada. Ajde. Ti ćeš biti planeta, a ja da budem sunca. Bravo. Ajde, ja si jednom. Ajde. Čekaj planeto. Mama planeta ide. Suncu se zavrtilo u glavi. Jo. Znači, ja ću da budem planeta. Ti ćeš da budeš planeta? Ja ću da budem ležeći policajac. Znaš da radi ležeći policajac? Da. Šta? Ovako. Bom! Da. I onda ovi što pređu preko njega padnu.